Mogu samo da kažem da sam ja veoma zadovoljna kako je ovaj film na kraju ispao i mogu samo da se zahvalim kadetima Vojne akademije koje su kao statisti doprineli da ovaj film dobije na značaju. Takođe, veoma mi je drago što sam dobila tu čast i privilegiju da upravo odglumim ovako jednu veliku ženu koja je veliko ime ne samo za Srbiju, već i za druge zemlje u svetu. Nadam se da se i drugim gledalcima dopalo to i da će se dopadati. Pa odgledajte na prvom programu RTS-a u ponedeljak u 21 čas. Hvala.